Poštovanje građani Srbije, svi znate da sam ja zabranjen, jer mi je zabranjeno da izgovoram jedno ime. Svima poznato i od koga se pola Srbije boji. Danas neću da ga izgovorim zato što sam prevazišao taj stadijum, mislim da nije zaslužio. Sve je lepo, podrške smo dobili, papiri su tu, rekli su svoje ime, prezime, pitam gde su danas? Kažu nemojte da stanemo preko puta. Ne, ja kažem legnite tu preko puta i nemojte da dozvolite ni ovima da iko izađe dok ne daju odgovore. Večito imamo priču, večito imamo tajne dogovore sa predstavnicima sindikata, sa plaćenicima, sa izdajnicima. Svako ko je izašao da kaže nešto bio je potkupljen, potplaćen, uplašen. Ja nemam šta da izgubim više. Pitam vas, šta imate da izgubite više? Dokle ide ovo? Dokle? Mi danas pričamo o političkoj mafiji. O političkoj mafiji koja štiti ova gospoda ovde. I koji su svi uvezani. Žalite se Kurti što vas muta prebio. I dokle samo vas pitam, da ste svesni da ovo ne može da se završi ovako. Ja sam svoj život i svoje porodice dao za ovo. I spreman sam. Da li mislite da ćete da se sagnete i da će da vas puste? Da li mislite da je ovo granica njihove sile? Ja vas molim, preklinjem vas, da shvatite situaciju u kojoj se nalazimo. Ja sam danas došao kao čovek, ali mi je moja obaveza, pred mojim članstvom, pred mojim simpatizerima da se obratim kao političar. Od Republikanske stranke, ne samo ovo udruženje, svi napaćeni, uplašeni, opljačkani, prognani i bolesni imat će našu podršku. Molim vas, ujedinite se, jer celokupan problem svih vas, i malinara, i policije, i vojske, i zdravstva, i pravnika, leži ovde. Dok ovde ne budete rešili kadrove koje je postavio Tadić, Vučić, i dok ne budete doneli sudije koje odgovaraju pred zakonom sa svojim imovinom, nema Srbije, nema države. Molim Srbiju da se jedan puta ujedini. Preklinjem Srbiju, imate obavezu pred svojom decom. Ostavili smo đubre u svom dvorištu. Bar ga počistimo da imaju od čega da krenu. Ova vlast se ove godine rastura. I on to zna. I nemojte da se bojite više. Uzmite svoj život u svoje ruke. Zahvaljujem.